Sa sportom, Stari Div je jedna opcija, a Beograd ove godine, osim maratona, dobio i prvi polumaraton. Vrlo značajno. Bio je malo čudnom terminu, ali čekalo se da se završe ovi veliki radovi na beogradskim ulicama. Od sledeće godine već u normalnijem terminu, rekao bih. Je li tako, Savo? Upravo tako, evo, ja se trenutno nalazim u restoranu Kalenić. Od jutros, prema rečima konobara, veliki broj naših sugrađana sa pijace dolazi ovde da popiju kafiću još jednu pred Novu godinu sa prijateljima. Pored mene je direktor Beogradskog maratona Dejan Nikolić. Pre toga rekli smo da ne budem više toliko formalan, jel tako, i da skinemo kravatu. Evo, dakle, sad idemo u malo neformalnije priče. Beogradski maraton ove godine imao je 30. jubilarno izdanje i zaista na jedan spektakularan način sa velikim brojem svetskih zvezda proslavljen je ovaj jubilej. Pa nama je 2017. godina bila zaista uspešna i kruna toga je 30. Beogradski maraton jubilarni sa projektom Legende ponovo u Beogradu, gde su prethodni promoteri, a njih je bilo zaista dosta, došli u Beograd, bili sa Beograđanima, promovisali taj događaj i zajedno učestvovali u nečemu što je bila zaista rekordna godina i u smislu rekordnog broja učesnika. Imali smo preko 7000 učesnika iz preko 70 zemalja sveta, što je vrlo bitno. Vi ste malo prepomenuli, ja sam bio ovde malo ranije, nisu bili samo domaći, nisu bili samo sa pijace, bili su i stranci, videli smo ih ovde, a čuo sam takođe od konobara da ih je bilo juče i prekjuče dosta, tako da je ovo očigledno mesto ili stecište gde dolaze i drugi. Vjerojatno su čuli da je Kalenić jedna od starijih kafana koja održava stil i tradiciju Beograda starog, tako da je lepo biti ovde i ovo jutro, nedeljno, pred samu Novu godinu. Kolega Vlada je malo pre u najavi rekao i podsjetio da je Beograd ove godine dobio svoj prvi polumaraton, još jednu verovatno manifestaciju s kojom će moći da se podiči, veliki broj učesnika i veliki broj gostiju opet iz inostranstva. To je tačno, mi smo ove godine imali prvi beogradski polumaraton. Po dogovoru sa gradom Beogradom, našim partnerom višedecenijskim, odlučili smo da to bude u decembru mesecu prvi put, s obzirom da je Beograd u periodu leta i početkom jeseni zaista imao mnogo radova po ulicama koje su završeni na, verujem, obostrano zadovoljstvo i Beograđana i svih oni koji su tome učestvovali. Tako da smo se mi odlučili da prvi beogradski polumaraton bude 3. decembra, što je bilo naravno malo nepovoljno što se vremenskih uslova tiče i uopšte cele situacije, ali bilo je 4000 prijavljenih učesnika, bilo bi svakako i više i bila je izuzetno lepa atmosfera, zaista. Beograd pod snegom, to je bio prvi jedini dan kada je padao zaista sneg ovog decembra, evo i sad ćemo dočekati Novu godinu bez snega. U svakom slučaju sledeće godine drugi beogradski maraton u mnogo boljem i polumaraton u mnogo boljem i povoljnijem terminu, a to će biti 30. septembar, opet po dogovoru sa gradom, tako da je to nešto čemu ćemo zajedno težiti da organizujemo na najbolji mogući način. Da pomenem da i ove godine, bez obzira na kratkoću vremena, da promovišemo događaj, bilo učesnika iz 30 zemalja sveta. Upravo to, kada spomenjemo goste iz inostranstva, puno se radi na dovođenju turista i maraton je jedna od manifestacija, ako ne i najjača manifestacija po broju inostranih gostiju. Tu ste potpuno pravo. Nama se čini takođe da je beogradski maraton kao takav, s obzirom da je, već sam rekao, ove godine bilo učesnika iz 70 zemalja sveta. Mnogo je bitno napomenuti da su to učesnici koji sami sebi plaćaju dolazak u Beograd, boravak i provedu ovde nekoliko dana. Svakako verujemo da ponesu jako dobre utiske iz Beograda s obzirom na kompletnu organizaciju, ne samo događaja, nego načina na koji Beograd funkcioniše. Beograđani su zaista gostoprimljivi i takvi utisci se prenose na druge moguće korisnike i one koji žele da dođu u Beograd. To je informacija koju mi imamo. Znači nije samo stvar u nekoj reklami, nego i u prenošenju vrlo dobrih i pozitivnih poruka. Mi se trudimo da opet zajedno sa gradom Beogradom, a već 2 godine je uključen u taj projekat i turistička organizacija Beograda i turistička organizacija Srbije. Ove godine smo imali promocije na nekoliko mesta i već sada imamo povećan broj prijavljenih učesnika za 31. beogradski maraton, koji će biti 21. aprila sledeće godine, nego prethodne godine u isto vreme, što je takođe pokazatelj da događaj i dalje napreduje, pogotovo što se učesnika tiče. To je jedna od vrlo bitnih karakteristika samog događaja. Za kraj možda neka poruka našim gledalcima pred 2018. Pa zaista želim se najbolje gledalcima Studija B u sledećoj godini, da nam bude svima zajedno uspešna, da bude srećna, naravno da bude i da zdravlje prati, to je ono što je naravno najvažnije, a onima koji su malo specifično koncentrisani na trčanje, želim i uspešnu godinu bez povreda i lične rekorde, naravno, što se trčanja tiče. Hvala i sve najbolje u 2018. Vlado, Sanja?
toliko iz Kalenića, menjamo lokaciju, iz narednog restorana se uključujemo vrlo brzo. Da, Sale, meni je važno da si ti skinuo kravatu i sad očekujem spektakl. Da. Od kafane do kafane ima neka pesma, tako nešto. Sigurno da ima. Sigurna sam da ako nema pesma ima život. Da, ne znam baš tekstove, ali dobro. Da. Kakav buket lepote imamo sad u studiju? Ovako,